Kako je slatka, brate. A? Posvađao vas? Ja, brate, sad imam prolaz, to 100%. 100%, brate, ne. Duša moja. Divna! Evo kafica za tebe. I pljugica. Bože, nisi nervozna više ko juče. Da? Gde si, bre, divna? Rešio si da ne ideš kući. A? Kako sam rešio? Našao si novu kombinaciju. Evo ti. Evo ti. Evo. Evo, srce moje. Šta je bilo, Diki? A posadili smo se oko kreveta. Ja sam lepo legla na jednu stranu. Marko i ja. Nemoj da se nerviraš ovdje. Legla sam na jednu stranu. Ja sam tu. Nemoj da se ovdje... I on kaže, a šta se povegla tamo? Nemoj da te dira, slučajno. Kad je on mukom vidi džubre jedno, tri mjeseca lepu jelu, brate, doveo. Evo je noća sve što razumiješ. Da, ne može, ne da divna, brate, znači vidi. Vidi kako, sve, brate, u tonu, kako se lepo obuče. Čuješ ti šta priča, Bog je divna? Boga mi. Ma neće, divna, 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 tako zove. A dobro nije, ali šta, brate, kad sam se ja zaljubio, brate, je... Ej, digite, evo. Sviđa mi se, brate. Podsjeća me na moju bivšu djevojku. Vidi te, obraštiće u male, slatki minke. Vidi kakva je. Honey hard, medeno srce. Da sam još i medeno srce. A znaš da divna Boki ima krokodile kući? A meni da pojedu krokodile. Da, sad su se i... Ma lupa bre, žara bre, nema bre, kakav krokodil. Eno mi ga u šejkeru tamo. Imam pitona bre. Zovu me Bokti magare, a nemam klempove uši. Ti pučeš ti? Ne, ono malo tu uče sam, ništa se spravi. Kad se budem ženio... Prvi redovi. Poslaću ti bele ruže. Ustao je u drugačijem modu danas. Od ko? Nešto se desilo u toku noći, Boki. Šta si ti radio sa zvolom jutro? Nešto je presudilo. Istrašli one... Samo staru pazu s cigarama tamo. Da. Radi, imaš cigare? Nemamo, vrete, cigare, ali imamo dobru volju da pušimo. Imaš volju da popušimo, imaš, va? Ajde, razni. Hoće, očekaj kafu da mi dam. Ma znam da hoćeš, jo, krenčeš. Ne, neću, nego, nema šanse. Samo kafu. Evo ima kod žakice. Da, žakice. Šta ti treba? Ništa, žaki, oči. Žakulica. Trezan si od jutros. Da. Ooooo.